I pozdrav svima, dobrodošli u još jedan vlog sa Dublin. Elem, ljudi moji, krenula je sezona. Što se da vidjeti po mojim podatnicima koji su veći od moje sudbine. Tu nam je Lakiša. Tako da da, ljudi, danas je taj dan, danas se farbam. Ne znam šta bi vam rekao, postajem iskusan u ovim vlogovima, pošto sam snimio ovaj kao treći vlog u mjesec dana. Tako da vidjet ćemo kako će da izgleda, pustio sam da zarastem skroz, da ne ličim na čoveka, da ne ličim ni na šta. Da bi mogo da se ofarbam kod pankile, tako da prvo idemo na snimanje neko za Crvenu zvezdu. Tako da vidjet ćete kako izgleda neki photoshooting, kako mene kao slikaju, nemam pojma što mi rade. Posle toga idemo da se farbamo, tako da vidimo se posle. Makni, Lakiša. Okay. Živi golf umro nije, samo ga i dalje nisam sredio, kao što se da primetiti. Jajks, ali dobro radi. Da izginem bebe batobe. Moramo sada ga očistimo pa idemo na snimanje. Mogao sam staviti nova sedišta kao što možete da vidite, mislim polovna. Ali dobro, snimit ću vam to sve u klipu za auto, šta se na kraju sve izdešavalo, to je ludilo mozga, baš je ludilo mozga, ali dobro. Nećemo o tome, idemo na snimanje, let's go! Došli smo u studio da se slikamo, brat, koliki sam krt, jebem. Igore, gde si? Dođi da budeš u vlogu, bez tebe nema pregleda. O, možeš šta radi on? Bez njega niš. Ooo, moj brat jedini, ja sam jedist. Dobro, jesi spremno da se slikaš? Da, imam dres, još sam, probudio sam se u 8 ujutru da uzmem dres, zato što sam glup i zaboravio sam ga. I moram namislim kosu pre toga, viš kako mi je nametalo malo hopa cupa. Al, spremni smo da... Šta misliš o tome što ću danas da se farbam? Pa, vrati, ti si moj džangler, tako da mogu kada će biti prelepo, razumeš? Da si upratniš kad ti imam, bilo bi... Bolj džangler je pobedio game! Mislim da se prvo skine majica, pa se obuče dres, šta ti misliš? Hladno mi je. Ne slikamo se još uvek. Dobro, koliko dobro izgleda dres, realno, ljudi? Iskreno mi se mnogo sviđa što ovo su, brate, su uvećali. Free reklama za sponzora tima. I pogodano se sviđaju ovi sponzori koji imamo, Jaffa Cakes, Zil, Relog, Booster. Sponzoriši ti i mene slobodno, ništa neće faliti. Ona, što bi rekao mene da sponzoriš nekada? Druže, nisi streamovo, ne pamtiš. Zadnji budu bavio stream prošle godine. Tehnički što jesi, jes. Kolim sad kad razmislim o tome. Baš je banger dres. Moćete da ga osvojite kad tad, znaš, pobjednički. Da, ako mi posvojimo, idio. Ako to, nadam se. Kao. Ako ne osvojimo, Ako ne osvojimo... Baš moćno izgleda. Udjelo! Glavni odgovorni zvezdi, strašno. I šampion. Idemo opet po tu titulu, ljudi! Samo nemoj da sničuje, znači, sniče se... Nisam snimao. Polak, sad sam našao švedjerski. Gospodin Tejsles. Ajmo, džuskanje. No. Ovo sve zato da se ne bi čuo copyright. Copyright! Samo da se vrišti. Aaaa! Završili smo snimanje. Nosim crvena zvezda kačke. Isto. Ove, idemo sad da se farbamo, ljudi, bit će baš cringe. Baš cringe, ali idemo. Ja ću vidjeti u vlogu, brez. Da, ne ide sa mnom jer je... Gdje baš živiš? Dobro je, sa mnom, poselio sam se. Tam što mi se pitao to ranije, brez. Ne znam, ja te samo pitan gdje živiš. Živim, Vranić država. Jer stižeš do kuće... Svi moji Vraničani, Lazarevac država, Vranić država. Izvinjaj, šta misliš o tom celom slučaju, ponovno ukidio vizu, neće verovati izvrati. Mislim da je sve to politički, iskreno, nisu trebali, da hoće da ga zaustave, da osvoji 21. titulu, a osvojit će na sljedeći. Eto ti. Ćao. Vidimo se. A su ga zaustavili da daje izjavu Novaka Đokovića. Gdje mene nađe. Tako je Srbine, bre, idemo Vranić država. Lazarevac je za Đoković. I Vranić. I Meljak. Ćao, dobrodošli u Tejsles vlog, nadam se da uživate, nadam se srećeni. Ovdje imamo mog šofera, gledaj kako je lep. Moram dubac.
Ajmo. To je ona rekla. Šta hoće kažeš na svoj vlog? Mali mene da vide u mom vlogu. Ajde. Mislim, to je jako lepo da se desi i da, evo, da vide da golf zapravo ide i da može da... da ove, kako se zove, se kreće. Tako da, Igore, si uzbuđen, sljedeća sezona i bila kreće, brate moj. Za, ovaj klip će vratno izaći, brate, dotle. Pa, tako daš. Tako da, nadamo se da jašemo. Budući, Igore, ako ne pobediš prvi game, pičku ću ti po... Ne sam pisao, tako. Ne. Katovat ćemo, bipovat ćemo. Tako da... Kosa. Ali da. Nekome će zato kosa da bude interesantna. Da, bit će veselo. Sad imam da se farbam, da se farbam. Pa dobro. Ajmo. Koliko sam nam ljudi pregazio? Dva. Dva čovjeka. A da došli sam double game. That's a double kill, dva shutdowna. Lagan. Pa to ti kažem. Mislim, nekad si bio pentaim. Ne znam, zašto si zvao pentaim? Da što double game bilo svuda za ovo. Si si on triple aim nazvao, brate. Zato što penta kill. Kada sam ti podobio pentu u kompeti? Sa Kindred, brate, ja mislim u finalu Zvezdi, brate. Možda. Ne znam da li sam dobio. Mislim da sam možda dobio još jednu penticu, bio našo sklo. Ovo, tipa u onoj nemačkoj ligi, nisam sigurno. Znači. Možda i nisam. Kad si ti dobio pentakill u kompeti? Super, brate. Ako imamo... Ne znam ja to u džemu! Ako igramo... Iskreno bi sam sa Pajkom, mislim, zadnji put, ali to je to. Zadnji put, koliko sam s Masterijom dobio penti? Znaš kako je Tesis igrao ovaj jam? Nekad davno, brate. Osjetio si, brate. Besmo, ono su mi je samo banovali i bio sam bot. I bio sam bogalj. Bogalj. Ono LeBlanc najjača, ja nemam ruki. Seci, idem da se farbam. Ajde. E, vidjet ćete njega kako se farba u sljedećem klipu. U sljedećem... Sljedećem sekundi. Stižem na mesto zločina, ljudi. Čuo sam si još jedan poznati youtuber. Youtuber gojne farba, to će bude veselo. Neku nutra. Oh my god. Ja ne bih dolazim ovdje. Hey guys. Ajde, počeli smo. Dostajem ovakav. Ja mogu da se ne farbam ipak. Može ono vas. Brate, znaš kako peče glava, brate. E, to ubija. Ubija, brate, ali pravim se koja sam jak, znaš. Ali jesu, pa ti si youtuber godine, pre svega. Je tako? Novi youtuber godine. To je ozbiljna titula. Kako se osjećaš, brate? Ja, iskreno, ne znam šta ti kažem. Biću jako gej, a? Na, čekaj, pa na šta tebi kažu? Dakle, njega, s tim se pogledaj. Ljudi. Iskreno, vidjet ćemo, hoćemo jedan biti gotovo isto vreme, realno. To bi se malo koristili. A, hoćemo to da uporedit ćemo. Možemo se slikamo da imamo koja više gej. Može. A pazi, titula sigurno ide bankir. Ja mislim da sam... Ja sigurno imam kronu, ne znam. Slakira nokte, jes? De, nismo. Tere, da smo mene cimali da se farbamo crveno, pošto igramo u Zvezdi sad. Aaaa, što nisam, brate. To možemo poslati. Kako budeš bio blond, to je... Staviš pola, brate, pola bela, pola crvena. Ču to da uradimo? Ne. Ajde to da uradimo sveći put. E, na što možemo da uradimo? Ako budem imao saradnju sa jednim, s kim pregovaram, idemo u drugu boju. E, to. A, znam. Ali sprej možeš, a ne možeš sprej u tijelu, mislim. A vidjet ćemo, sam manji zub, brate, pola. Znači pola crvena, pola bela. I da urodiš crveno, opet možeš za taj brand urodiš. Daj crveno. Spreman za ruku. Koliko je ovo gej? Gej is okay, bro. Ko je, brate, moj? Only on Fridays. Only on Fridays. Brat moj, kako si Naruto, bre, brat. Ko žumanci? E, će ovako i ja. Ne. Brate moj, ali mu se ispegla. Sad će i tebi, ne brinu. Au, brat. Au. Evo, što budete plavi, momci? Pakao. Super Saiyan. Pakao. A brat se sprema za round 2. Brate, sad će peći još više, jel? Ne znam, ali brate, ti imaš ranu ovde, majke. Brate, kurac, znači osjećam. A lagam. A da, meni je to takav koža. Ne? Našto vidi? Dobar si.
Pa si super sedmi ti. Sam baš žut, a? To nisi, okej si. Sad ćemo to još dopipnemo, pravim što bude gotovo. Bićeš dobar, bićeš zajedno, znaš? Dobro ti stoji, zato nas je plo. Okej, još išali smo se, sad ide round 2 i ide final produkt. Više nismo kolege, izdosi me. Ja sam mislio da smo ja i ti dobri. Brate, šta da ti kažem? Sad sam pravi ninja. Jeste da je ovdje opet? Brate, 4 sata. Tjera, što si šokiran to vidio, šta ti je? Opusti se, brat. Ne zna se ko je gori, a? Aj, gaj. Ninja. A ti si plav, kao... No, ja ću budem žut, ne, ja ću budem žut. Ti si žut, a ja si plav. Ma nije god, nije god, nije. E, mi opet malo mi je unita, budite ljubio od brata. Ok, ne, ja hoću. Aleksa, aha, gotov sam. Si spreman? A što ovo radite? Pa radimo, radimo. Za kontent ili? Ja sam rekao, ako ne uđem u Tjavinder, na kraju prošle zvane se fada. Nisam u Tjavinder, jebik. Ja treba streamu, brate, moram ko ninja. To je ono sigurica farbanja, to je kao kad ja napišem, ljudi, jesme neko 1 na 1 u 50 evra. To je 50 evra giveaway, evo. Au, brate moj. Evra, a? Šta kažeš? Davaj. Smo pederi ili nismo? Ajajaj, zaboravim. Mi se naviko na ovaj život. Dao, bože moj. Amil je gotov. Šoda je uskoro gotov. Dobi ja, brate, se farbam u plavo malo, a? Sad kad sam vidio Aleksu, bude da se složio sam. Hoćeš da budeš plav? A dobro, tebi... Ne, budi kao Amil, brate, tebi navija. Ne, ne. Delfi Karina, bato, i sad bi ti prizuril ovako kurčinu, briko. Neću toliko kao ti, ali hoću malo, znaš. Izmučem neki onak. To sam radio ranije. Ali začeli smo pramenom. I bilo je top. Ribe su mi se javljale odmah. Idemo, može ti meni sad, a može i neće. Pitali su me gdje je baka. Ne, tebi će baka, ti bi brutalno stojiš, te nećeš. Meni se javljale ribe, pitali me gdje je baka. Lol. Gotovo ljudi, to je to u suštini, izgleda do i ja. Evo, iskreno njegove bolje. Brate, evo njegove bolje. Evo, koliko je čudno, ali što neće, nisam da loš to. A ti si ono casual, dobro, znaš ono... Neko bi pomislio da imam prirodno pravu kosu. Da, bukvalno, bukvalno. I ti isto imaš prirodno pravu kosu. Brate. E, sad mogu da ga zovu Veliki Štrom. Da. Simo dobro rad. A, ljudi, kao što vidite, vlog se nastavlja, preozo je vaš brat, svi me zapratite na Instagramu, @chodersta, i uplivajte tu jato dupina, subscribe-ajte na moj kanal. Kao što vidite, momci su gotovi, da. Gle, ovo je se oprvo plavo, a ovo je neko zajebo, objasnijem u lošu što je plavo. Šta kažeš, kako mi stoji? Brate. Iskreno, bolje nego ona prošla frizura, od 1 do 10 meni je ovo 9. 9? Da. My guy. Ušće će nam biti kaos u povratu. Kakav automobilčić. Ništa, momci. Mi ne zagađujemo okolinu. Tako je. Ide struja, brate. Ide struja, ide gas. Kakav auto, ljudi moji. Vidimo se. Vidimo se, drago mi da smo podelili ovaj lep trenutak zajedno. Hoćemo se pijet svakako privatno. Pa to privatno, znaš, malo. Samo jedno my guy. My guy. To je moja, to je moja novi meme. My guy. What the fuck is going on? Ajde, vidite se, nije toliko loša frizura. Ćao, ljudi. To je to, ljudi, gotovo. Ostalo je da snimamo reakciju od mame Aim. I to je kraj vloga, tako da, braco, farbo. Počinji bijeli, ne znam kada će izaći ovo, ali nizgleda uopšte lože, ja sam poprilično zadovoljan. Tako da hajde imamo šta će kaže mama Aim. Evo nas, da imamo šta će kaže majka Aim. Pogledaj kakav mi je beo, beli moj. Šta kažeš? A, ja beo je skroz lepije. Ti se sviđa? Majke mi. Oče, gledaj ga, večeras lep je ko lutka, znaš kako mu stoji lepo, skroz je belo, žuto sed, krem. Znači sviđa ti se? Sviđa mi se. Dobro, to je najbitnije. Kao Billy Idol, ajde da te slikam za tetku, čekaj.
Evo, ma, slika ćeš, ajde. Beži, bre, moram, obavezno. Moram za tetku, a? Moram. Šta je, dakle, iz moj haos. Primjerka, evo, odmah će ona da... A pravi i ozbiljni vloger je zaboravio da snimi odjavu, 3 dana kasnije kosica i dalje tu, tako da ljudi moji, danas, tačno je za par sati, igram prvi meč sa Crvenom zvezdom u IBL-u, tako da nadam se da ćete mi poželiti sreću, mislim ovo će izaći tek posle meča, tako da nadam se da smo pobedili, a vama ako se svidao vlog, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se, postanete deo Imera i mi se gledamo u nekom od sledećih klipova, do tada, ćao!